Opet mi dušu lomiš na pola. Vo ponedelnik na Kanal 5 so svojata magična detska senzualnost i muzički senzibilitet našata Slavica od Strumica ke go hipnotizira žirito. Slavice, ti imaš nešto u sebi što mene totalno hipnotiše kad ti pevaš. Tako si nekako posebna, ne znam, imaš tu neku energiju, mnogo ti se veruje kad pevaš i to mi se jako dopada kod tebe. Bidete so Kanal 5 i nekoj novi klinci, pa zajedno da navivame za Vlesna Slavica vo polufinale.